Moram da vam kažem da mi svakodnevno, a vi naše aktivnosti pratite sasvim korektno, vodimo razgovore sa raznoraznim potencijalnim ulagačima. Bilo je par nekih, da tako kažem, konkretnih projekata koji su realizovani, ali nismo zadovoljni kada je ova oblast u pitanju. Jedan broj naših preduzeća sasvim dobro sarađuju sa nekim preduzećima, na primjer, iz Rusije. Evo, sada se trenutno nalazi jedna delegacija naših privrednika u Belorusiji. Mi smo bili u Belorusiji. Beloruski narod i gradonačelnica Novopolske je izrazila veliko zadovoljstvo da sarađuje sa nama. Oni imaju veliku naftnu industriju koja zapošljava više desetine hiljada radnika. Ove godine i iduće će raditi veliki remont. Zainteresovani su da se 14. oktobar uključi u taj remont. Zainteresovani su da neke delove koje već 14. oktobar ima da kupi od 14. oktobra. Zainteresovani su za saradnju sa fabrikom maziva i jednostavno žele da tu saradnju podrži i rukovodstvo grada, što smo mi i učinili, i jednostavno hoće da mi budemo garant za sva ona naša preduzeća koja eventualno budu dobila posao na rekonstrukciji ove velike rafinerije u Belorusiji.